Ranč grčka torta sastojci kore. 21 belance, 21 kašika šećera, 12 kašika mlevenih oraha, 12 kašika mlevene plazme, fil, 21 žumance, 1,5 pudin vanila, 2 kašike gustina, 1 kašika brašna, 200 g šećera, 2 margarina, 300 g eurobloka, 200 g pečenih oraha, 1 lem leka, priprema prvo ide priprema kora, umutiti 7 belanaca sa 7 kašika šećera. Dodati 4 kašike mlevenih oraha i 4 kašike mlevene plazme. Koru peći na 150 stepeni dok ne porumeni. Na isti način ispeći još dve kore. Fil, od litre mleka odvojiti malo za puding. Ostatak mleka staviti sa 200 g šećera na spored da provri. U malo mleka, koje je odvojeno, Razmutiti puding, dva kašike gustina i jedan kašiku brašna. Sipati u provrelo mleko i mešati. Posebno umutiti žumanca i postepeno dodavati u fil. Mešati dok smesa ne postane homogena. Fil ohladiti pa u njega dodati penasto umućena dva margarina. Odvojiti malo fila sa strane za premazivanje. Orahe radi boljeg ukusa, malo prepeći. Sitno iseckati i dodati u fil. Euroblok iseckati na kockice pa i njega dodati u fil. Sve lagano promešati da se svi sastojci sjedine. Filovanje. Prva kora fil, druga kora fil, treća kora fil. Tortu premazati ostatkom fila i ukrasiti po želji. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.